nikad ne bi bila sa njim, a za slobom je rekla da je posjećena bivšeg, da je posjećena sadašnjeg dečka i da razumeš. I ja kao, što lažeš? I ona kao, slobom je za vezu, kao ovaj mi je za seks. A ja kažem, otkud ti znaš? A otkud ti znaš da bolje jebe Jackson nego slobom? Ne razumem. Ja bi pre, znači, biraš onog s kim bi mora da budeš. Znači, ko ti je fizički lepši? Razumeš što ću ti kaži? Tipa, kad bi meni stavili, recimo, Divnu i Milicu Dugalić, ja bi pre jebala Milicu Dugalić nego Divnu. Ne razumeš što ću ti kažem? Ja kažem, neću se svađam tu s tom da tebi naduvala. Ja odem i kažem joj, aj daj mi, evo, pitali su je za Marka i za Anđela. Ona rekla Marko. Ja pitam, dobro, recimo što Marko kao zreliji. Ja kažem, tu se slažem. Ovaj je dečkić, ovo ono, Marko jeste stvarno stariji dečko i lepi i on i Anđelo, ali možda bi ja u toj situaciji izabrala Marka. Razumiješ, zreliji je, muškarac i to. Da. I ona, ja kažem, što si rekla, što se razmišljala i rekla Jackson, ako ti je sloba lepši, ako ti je muškarac? Samo nek mi kaže što. Na primjer, nek mi kaže zato što mislim da bolje jebe. A Jackson je pre nju muva. Znaš, sad ona misli da sam ja ljubomorna. Nisam ljubomorna, nego me nervira što meni pričaš jednu priču, a vam on bi se jebala sa njim. Da. Nije mi logično. Da. I normalno da ću da je prebacim. I onda sam joj rekla da laže. Znači, ili laže mene, ili je lagala u igri. Da. Nekoga laže. Ti si bolesna, ti si klošarka, tebi je Jackson rak rana, ti si ljubomorna na njega, ti si opsednuta s njim. Što bi bilo opsednuto sa Jacksonom, boli me kurac. Mene kad bi pitali da li bi se pre jebala sa Jacksonom ili sa slobom, ja bih rekla sa slobom zato što mi je fizički lepši i muškarčina bi je, nego sa Jacksonom. Ne, nije bilo pitanje veze, bilo je pitanje, meni je Jana, Marija i Zorana su mi odvratne. Ja sam rekla kako se ona ponaša prema Filipu, kako vrišti, odvratne. Ali bi fizički, brate, pre jebala nju nego Zorana. Da. Ono sad, svašta mi tu rekla, posadjala sam se na krvi noža. Da.